Slušaj, ti stvarno vidiš da ja stvarno da biram riječ dok s tobom pričam, mater ste jebu, jel razumiješ šta pričam ja? Jel ješ primijetila da tačno pazim šta ću reći, svaku riječ da te ne povrijedi, vjerujem, sve što imaš sem te male. Jes. I nahvalio si. I da sam slatka i svašta. Svaka te čast, jebot ja ono mati, razumiješ što je otišla tamo, je lažla u Srbiju. Tem kad je najteže bilo, mati se jebala, jel ga? Ja znam. Tem kad je bilo najteže bila sam sama. A mama se džangrla. Pa ne znam što je radila, nije bila tu. Sanela, ma jebem ti Sanela mater, iziđi iz lajva, jebem ti mater i tebi ovoj gospođi. Ja baš s njom fino pričam, hoću da narodu, ja sam ja tebi išta ružno rekao jebem porijeklo, ne reci iskreno. Nisi. Vidi, ja ne znam, ja ne razumem, mi imamo psovke, jebem ti mater, jebote otac, jebem ti ovo, to su naše uzrečice i psovke, to su ukrasi našeg jezika. Ja ne mogu da sam... Sačka, sam malo da vidim ja koliko ja njima vrijedim. Ne dođe li sad ovdje milijarda onih srca lično za mene, odmah se glasi. Iste sekunde da gasiš još malo da pričam. Hoću nešto da te pitam. Čuti jebote otac dok ja pričam, čuti. Sačka, gdje vi trebalo ovo krečiti? A? Nisam vidio srca. Joj, viđaj sise, sine. Slušaj. Imaš li ti ovu aplikaciju? Ti kažeš meni kao... Šta? Ti kažeš meni kao zaljubila si se u 43 godine, a i ti si se zaljubio u plavušu Ciorletu. Nisam, ja. Ti si se zaljubio. Čekaj. I rekao si da neće da budeš. Jesi. Pa nije da ti kažem. Imaš li ti ovu aplikaciju naglo pravljenje budalom? Gore u čošku lijevom, na telefonu. Koga da pravimo budalom? To je aplikacija naglo. Piše naglo. Nemaš gore u čošku? Nemam. Pa čekaj, gdje ja ću ugasiti? Hvala Nihad, hvala Amel, hvala svima Armio. Evo ja ću ugasiti, slušaj. Čekaj. Sad sam ugasio ovo sve, oni nas ne vide i ne čuju. Ali ne budem kome rekao. Da, ne vidljivi smo. Ja sam ugasio, ne vidim, samo ja i ti sebe vidimo. Čuješ li me? Da, čujem. Čuti sada, sad ću ti nešto reći, nemoj da bi to rekla ikome, molim te. Neću. Ja sam... Izvini, jebi. Malo mi je teško sad to da priznam. Nemoj plakati, brate moje. Kakav si ti car. Ja hoću ozbiljno da ti kažem, ja sam ovo mutirao, oni nas niti čuju, niti vide. Ja sam sestra, izvini, molim te, izvini. Zašta? Ja sam gej. Zašta? Ja sam... A dobro, šta onda? Pa teško mi pada kad kažu pederski. Pa boli te, nisi ti gej, ajde ću ne lupi. Oni mene sada ne vide, pogledaj. Već je pitan frajer da bude gej, vidi ga. Vidi ovo, voli. Dobar si, dobro. Vidi ovo, niš vidi ovo život, vidi ovo, pogledaj. Mislim, vidi ovo nekad taki pakaš.
Dobar si, majke. Ja sam ovo sve mutirao. Ovo su super. Ja sam ovo sve mutirao, razumije, volite, kurac, ne čuju nas, ne vidi nas. Nek me čuje ko hoće, šta me briga. Ma bitno je da nas ne vidi, znaš šta sam primijetio? Da. Ti imaš grudnjak, jebem ti pičku materno, kažeš nemam grudnjak. Imam neku majčiću. Gdje uzvrntu da vidim? Gdje uzvrn da vidim, baš da se uvjerim. Ne, ovako. A ne mogu to da radim. Ovako sam, ne vidim. Ne mogu, imam djete. A ne vidi nas, pa ne bi ja ovo radio. A ne bi matere mi moje kakve. Vidi, slušaj. Ja bi to uradila, majke. Slušaj. Jel ti vidiš da ja ovo radio da... On nas sad ne vide. Aj, vi ćete sada, gledaj sad ide erotika. Slušaj me, ozbiljno ti kažem, majke mi. Vidi, ja bi to napravila iz jebancije, što da ne... Ali ne mogu, imam djevojčicu 14 godina, sramotane, majke mi, neću da je blamiram. Djevojčica isto Hama napravila kurac kuću, koliko ima kila ona? 60. Ha jebote, Tito, jel ona je imala jedan menstrualni ciklus? Jeste. Ona je žena, prijatelju moj. Ona nije više... Pa znaš li ti šta kaže djevojčica? Čekaj, ti si ipak majka. I ja ću ti postaviti jedno jako emotivno pitanje što se tiče svi majki i djevojčica. Rešadu, nemoj srat Rešadu, molim te. Rešo, što ulazi, brate? Slušaj me ovo. Šta kaže djevojčica kad postane curica? Ne znam. Hello Kitty. Hello Kitty. Slušaj da ti ja ispričam vic za dan. Slušaj. Ne ispričaj. Smajaćeš se, crčeš od smeha. Znaš ona Hajdi, devojčica iz Nemačke, iz bajki, ona plava devojčica Hajdi. Sedi deki u krilu. Ja se izvinjavam, narode. Završit ću ja ovo sada s njom, pa ću ja prekinuti. Izvinjavam se, znam da sam pretjerao. Ma nisi, šta je? A kažem da sam te vređao, ako je za tebe uvreda da te jebao mrtvi otac, onda jebao te baš otac. Ma nije, brate, ureda. Nisi me uvredio. I ovdje meni svašta pišu da nisam normalna. Svašta mi pišu. Ja znam si kako da pričam s tobom, ja ti fino kažem. Ja bi došao u Knin. Ja bi došao u Knin prije na 4-5 dana nek što će on doći. Gdje mi reći sada dole osjetiš li išta dole po maci, u tebe u stvari to mačkurina, to ona stara. Osjetiš li možda neki agdu, osjetiš li agdu? Šta je agdu? Da je vlažno. Šta je to? Da je mokro. Pa reaguje. Reaguje. Pomalo piškaš. Pa nego šta? Znači, Ljubila sam se. Znači, pa dobro jebujemo, mater, rekla 100 puta, da i ja progovorim. Jebem li vam mamu u pičku što ću vas ja više zabavljati, jebte mi mačinu. Vi što pišete da pretjerujem. U čemu pretjerujem, jebem vam mater, imam i njoj sad. Mi imamo preko 40 godina. Mama, vi koji to piše? Pa mi imamo jedan ozbiljan, bolan, jedan preozbiljan ljudski razgovor. Jel' tako, Nataša? Tako je. Ja ženi nudim, prije nego što se uda, kaže da nije 14 godina primala. Jadna. Ja mislio da ja odem u Knin, 3-4 dana da ja, samo da joj dajem mačance
Imaš ti šta od imanja tamo u Kninu? Imam stan. Koliko skreću ti stanovi? Pa ja sam moje platila 40.000 Čega? eura. 50 Imaš i... kakvi, da nemaš negdje oko kakvih spomenika, da nemaš neke antike nečega. Nemam. Ozbiljno, toliko su stanovi, majke. Zato što je blizu more. Mislio sam da te pripremim za taj sudar, ono. Mislio sam samo neki servis blaži da to odradim. Imam ja godina, pripremit ću se, ja ne brinim. Čuješ, ove ljude, kakve veze ima moje dete i ovo što mi pričamo sa tim što sam se ja zaljubila i što s tobom komentarišemo o tome? Ne kafiram, šta? Kao oduzite dete, šta da mi oduzme, ko da mi oduzme dete? Uši, grga, kurac. Budale, ja sam se zaljubila, ljudi, ja sam mislila da se neću više Jebi ga. Ja sam evo, tu čuti kad pričam ja. Halo, evo, kažeš gdje da dođem da se pobijemo. Sad ću kazati, ja jebem mater Gulić. Evo, ako poznaješ Cazin, evo vidiš gdje si. Evo vidiš. Vidiš ono tamo, D.O.O. Beganović, znači preko puta, prvi sprat. Otključano. Jesi čuo? Jesi čuo, hrčak? Dođi. Otključano. Jebem ti, materno, i tebi, i njoj. Da mu ja jebem mater. Ovo završilo, ma marš. Čekaj. Sad imam par ozbiljnih pitanja za vas, publiku. Sedam i 40. U 21 sat i 30 minuta sam ovo upalio. Jebo ti vjernik mater, jebem ti mater onu vjerničku, puši kurac viš, jebem ti mater. I sjedim ovdje do 7:40. I dođe mi ovako, ovo, samo možeš sanjati da ti ovaka budala dođe, da se vi ismijete. Ali vi stvarno mislite da ja s njom ono ozbiljno pričam? Da je jebo otac. A jebo je, Stročeća je jebo, njezin onaj mrtvi. Pa ja kažem, imaš li oca kraj mrtav je, jebem ga ja. Jel' tako bilo? I vi sad meni govorite kako sam ja pretjerujem. U čemu pretjerujem? U čemu pretjerujem što jedna budala neotesana priča da je gledala kurac od svog momka preko telefona? Pa majku vam jebem kako niko nije rekao, gospođo, pretjeruješ sa tim patkom. Znači ona može govoriti da je gledala kurac preko telefona, a ja ne mogu reći da sam gledao neku preklapaču, jel?